Verovatno ima na desetine sličnih video recepata za krompire u rerni, ali ja ću ovdje predstaviti moju varijantu, pa se nekome možda i ona dopadne. Krećemo sa miksanjem začina. Za količinu od kilograma krompira ja stavljam sljedeće začine. Kašičica soli, pa onda otprilike četvrtina kašičice bibera. Na te začine onda dodam kašičicu origana, pola kašičice majčine dušice, kašičicu peršuna i malo manje od pola kašičice bosiljka. Pomešam ove začine i ostavim sa strane. Sada nasecite krompir na komade srednje veličine. Nemojte da budu pretjerano mali kao za pomfrit, već otprilike ovako kao što vidite na snimku. Vrlo je bitno da svi budu približno iste veličine, kako bi se jednako i ravnomerno ispekli. Isečeni krompir stavite u jednu malo veću posudu i sada ga prelijte sa 3 kašike maslinovog ulja. Promešajte ih rukom i sada pospite suve začine koje smo izmešali malo pre. Kada ste sve to izmešali, preko krompira sipamo 2 kašike meda i ponovo sve mešamo da se sav krompir nađe u ovoj mešavini. Stavite papir za pečenje na pleh i poređajte krompir. Rernu zagrijete na nekih 180 stepeni i stavite krompir da se peče nekih 30 do 40 minuta. Pratite dok se peče i izvadite ga kad porumeni. Naravno, uvijek možete proveriti da li je dovoljno pečen, tako što ćete neki krompir prelomiti i vidjeti da li se dobro ispekao u sredini. Možda će vam trebati 5-10 minuta manje ili više, zavisi od rerne. Nadam se da će vam se dopasti recept i da će od vas dobiti like. A dobrodošli ste i da zapratite kanal. Svaka podrška dobro dođe. Hvala vam puno. Uz ove krompiriće pripremite neka rebarca u rerni i uživajte. Hvala vam na pažnji i pozdrav do narednog recepta.